Dobro svi znate, nadaleko poznata Bosiljka. Što je, što ti ljubomoram? Pa ja ovde sam poznata. Ja... Da... Zbunila sam se. Zbunila sam se, ne znam što sam se htela da kažem. Ti mi tako gledali, zbunili si mi oči. Ja mogu, eto, nešto kasnije ću da ja vam kažem kako se prave zgrade i mostevi. Ja pretpostavljam da vi to ne znate. Zato je tu KIS radio. Mi je učimo ljudi, mi stvarno... Imamo dobru i muziku, kao što možete da vidite. A dobro da čujem! Evo, evo da čujete. Nemo mi spraviš ti mene, da ti kažem ja. Ja sam voditeljka. Ja samo da podsjetim i da... Napomenem našeg tonca da on tu je samo da pušta muziku. Ovoj, znači, ti li skidem živiti? Ja mislim da vreme je da mi već možemo da počnemo, da i to imat ćemo da uključimo vas, da vi čujete vašu pesmu. I imat ćemo i neki obaveštenja, pozdravi i čestitke. Evo, režija kaže da polako počinjemo sa muzikom, vi uživajte. Opa! Šta je ovo? Mira Škorić i kaže kolega... Koji je danas dan, pa evo ja kažem, danas je utorak. Lale, kako sam se navežbala, ej! Temperatura u gradu? Reći ću kasnije da proverimo. Ljubavi, rođendan se ne slavi. A ovo je mnogo glupa pesma, aj pro ne pusti nešto drugo od Školić. Ja zamoljavam kolegu da prekine ovu pesmu i da pusti nešto drugo. A evo kolega mi je uslišio želju, hvala kolega. I ova pesma peva i izvodi je Školićeva, jedna od moje omiljene. A zove se Izdva oka. Dobar dan, pošto mi sušici. Sve ti praš, da mi je ne sramota.
moram da prekinem ovu pesmu i da vam nešto kažem. Dva potoka teku. Znali li ste vi kako zgrade se grade? Verovatno ste se pitali, pošto one mnogo su visoke. Ja, kolega, molim te da prekineš ovu muziku, ja da pričam, ja da se čujem. E, hvala. Vi, verovatno, pitali ste se kako to zgrade, da zgrade se velike, onako visoke, i onda ja ću da vam sada objasnim. Znači, oni podmiću kolci i onda se stavljaju daske, poštovani slušalci. Oni se kače se gore, znači na te daske, i onda tako malterišu. A u slučaju da se papučka okline, oni su vrzani su sa kanap ide, znači do gore, i onda ima jedan čekrk, i onda tamo oni se zakače i tako oni ne mogu da padnu. Eba! Tako je! Idemo dalje sa muzikom. Inače, isti princip je i za mostevi. Oni tako deo po deo, oni zašrafuju sa kolci podbognuti. Pa nema na čemu za ovu informaciju. Vi možete da nas pozovete na naš čuveni broj telefona. Ja molim kolegu da mi na papirče jednu ispiše broj. Ovo peva čini mi se Indira. I ne trebaš, alo danas mene nemaš. I ne trebaš, alo danas mene nemaš. Da li imamo nekoga na vezi? Halo, dobar dan. Halo? Ugasi mi muziku, ne čujem ništa. Da, halo? Halo? Neko uzdiše na telefon. Je te smirio? Isključi. Ja molim da se ponašate kad zovete radio. Olemo lonkade, moj mur. Znam ko tu šike mi. Glupa, aj teče ovo. Sreći da mi nema smisla da mi će. Mara me. Ja evo želim da kažem da mi mora da prekinemo i ovu numeru, zato što, kaže kolega, tehnički problemi imamo i pozivam da se uključite u naš program i da čujete vašu pesmu. Kolega, devojački snovi, tako li je? Ja sam odlični poznavalac muzike. Zato sam i ovde na ovom mestu gde me sada vi vidite. Čujete. Ovo je Jelena Bročić. A? To je se mi rekla, ne? Dobro, Bročić. Pa i ako živiš od danas do sutra. Dosta, ajde isključuj. Pa ne mi se sviđa. Ja evo da pitam kolegu da li saznao je on koliko stepeni je napolje, a? Pa ti si duže tada! Ti si duže betona mi nađeš! Ti si tehničko lice! Ja podsećam režiju da oni su tehničko lice i da oni moraju to da mi nađu. Ja neću više tebe da se razmajam, sve idi na mikrofon, sve! Da čujem kakve muhe ja imam ovdje.
Ali ti čujem. Evo, ja zamolila sam kolegu da on isključi ovu numeru i da pustimo nešto drugo. Kolega kaže da spremna je pesma takovi. A? Jedan čovjek krene do se, jedan pogled njegov samo. Opa! Da, uključi! Opa! Ova pesma se zove Čovek crne kose, a peva Tamara Bliznaković. Ona je žena na Sašu. On prezivlja se Nedeljković, a ja ne znam zašto ona ne uzela njegovo prezime. A to je verovatno iskoristi taj brak. Nema tu ljubavi čim ona ne je uzela prezime njegovo. Zato što on ima mnogo pare, ja čula sam, on izgleda kao bitman, kao gmaza, ali on ima pare. I Tamara je za to s njega, ali ona nije dala da prezivlja se Nedeljković, nego Bliznaković. Jedan pogled njegov samo, kao gromom pogodi me, a ne znam u čak ni ne. Hajde, meni glupo je, glupo živi ti. Evo kolega kaže da ovo glupačka, priglupačka pesma je i da mi nešto drugo ćemo da slušamo, a kolega kaže muško. Koala. Kolega kaže da ovo peva puška. I ti neke mene puške što lupeš gluposti. Pijan kao crna zemlja, kaže puška. Puška, puškar, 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 puškar. Pa ti puške mi oko ne pokazuješ. I stoj, što? Debil. Ali ovo je mnogo... Glupa je pesma. U sramu ga program. Uz ovu pesmu ja želala bi da pozdravim mojega tatka. On zna tako da pije ko crne zemlje. Ma ne sluša be on, znači ukrava se negde. No i opet. A može majke mi sluša pa će mu kažem na njega, divicu će u kolom. Kolega kaže da naš telefon zvoni. Halo, dobar dan. Halo, dobar dan. Da, izvolite. Možete da naručim pesmu? Šta? Ne možete da poručite pesmu jer ovo nije tacina kafana, nego radio. Ovde možete samo da poželite, a mi da vam ispunimo želju. Hoću da poželim Šemsa Suljaković, prođi sa mnom. Šemsa? Ne može da nas Šemsa, evo kolega kaže, zato što to je mnogo tugeljivo. Prijetno. Kako bi šep? Kako bi Šemsa spopadala? Ajde, neću mi usira dodatno program. Šemsu će slušam ja. Ja predlažem na mojega kolegu da mi nešto onako malo... Onako, usporimo da baladu čujemo. Pusti neku baladu! Može, evo kolega, za balade za sve nas, za ljubljene. Kolega kaže da uslišit će mi ovoga puta želju i da pustit će on nešto lepo. Kaže, a? Ana Bekuta. Naš telefon zvoni. Kome kažemo dobar dan? Halo? Halo, ja mnogo slabo ve čujem. Ako može, gasi. Gasi mu. Ja morate malo glasnije za to što mene... Jedna strana na slušalici samo šišti. Ja ovde ne čujem ništa. Da. Ko je sa nama? Stefan. Da, odakle Stefane?
iz Lasina Ridge. A, lepo, lepo. Da, recite, šta vi želite da čujete? Pre želju, hoću da kažem da mi u školu zajedno smo. Ozbiljno? Ja znam te. Aha. Ti si bila jedna obična ponavlja, kušamori. E, slušaj, ja samo ću da kažem da mi imamo indikator i mi će da vidimo gde ti živiš i onda ćemo da pošaljemo miliciju. E, znači vi, ti tako ne smeš da se ponašaš kad zoveš radio. E, pusti muziku, a njega isključi, molim te. Lele! Ja, evo, da želim kažem da ovo što rekao je slušalac, da ja sam ponavljakuša, bila to smislana. Što je da voj? Hvala da smo se zviždani svijeve. Bože, glupost je. Hvala. Sada ovo sa svirkanje i zviždanje nervozni pošta. Ako mene pitate, ovo je Seljana. Nema s mene se panice, ja sve kažem. Aha. Pa za bolje možda i niste nego za čuvanje ovaca. Ja molim kolegu da gasi mešalicu, zbira kablovi da se mi idemo, jer ovo je skandalozna numera. Ajde be, begaj tamo, da što ovo liči, čoveče? Ništa, ja si otimam. Neće ti se baraš mene!